Igraj mali, igraj mali, igraj mali! Gedžo, igraj! Šta kažeš? Gde si bre bako bre, gde si bre? Isto ti, Gedžo? Kako si mi ljubite brat? Čekaj, stani. Ja sam brat. Za 1500 franaka ide i Anja Bla. Buraz, za 1500 franaka dobiješ i Kevo, a ne Anju Bla, Buraz. Dobra ti Anja brat. Brate, jebi ga što ste raskinuli. Šta bre pričaš, šta je bre dobra Anja bre, mali, čemu kučenje, Gedžo? Ha? Čekaj što pišu ljudi brat. Šta pišu ljudi bre? Šiljiš kurac na moju bivšu devojku, ja moguće to radiš? Ko bre, beži bre, dalje 3 metra, ne. A dakle si, Gedžo? Šta se radi bako brat? Ja iz Kruševca, ti? Iz Kruševca, onda nisi Gedžo, Gedžo iz Novog Sada, Buraz. Ma kakav Gedža bre, ja sam ti Šimi. Ti si Simi.